I pozdrav youtuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite po naslovu klipa, danas sređujemo po meni jedno od najjačih auta, barem jeli u GTA petici, jedan nevjerovatan lowrider, tako da ajde da uđemo u garažu i da ga počnemo sređivati. Ok, idemo sad bumpers, znači idemo ovdje, pempal se malo, šalim se naravno, ok, odmah ćemo to da zamijenimo. Brate, šta, ovo stavim zato što mi je nekako previše OP. I ovo ćemo naravno da stavimo, znači mislim da će ovo auto da izgleda definitivno jedno od boljih po meni, ima karbon, nema, ali ajde da kažemo, stavit ćemo ovaj ovdje i ovo, ovaj, brate, sve skupo, to nije humano, ali nema veze, nadam se, to jeste, nadam se da će se sve to da isplati, ovaj, tako da, ono, ok, ovdje, to je to definitivno, ovdje ide auspuh, ništa, ovo postaćemo, to jeste, ono nam toliko nije ni važno, je sad grills, stani brate, kakav grills da stavim, ajmo, čekaj, stavit ćemo otprilike, ajde stavit ćemo ovaj neki, pošto ono, i ovaj nije loš, ne znam brate, svi su dobri na svoj način, ali ja ću ajde da kažemo staviti ovaj najskuplji, jel me seriješ, gledaj kako, ne znam sad šta da stavim, dvoumim se između ova dva, mada i ovaj ovdje nije loš, tako da ajde uzijet ćemo ovaj, pa ono vidjet ćemo jeli posle šta ćemo i kako ćemo, ono ćemo posle da napravimo, ok, stavljamo naravno sve najjače, sad radimo unutrašnjost ovog auta. Ok, sada idemo dalje brati, kao što vidite stavili smo ovu neku vješticu kao unutra, ono čisto radi nekog fazona, sad naravno i ovo ćemo sve najskuplji, imam još 10 milijuna brate. Nisam normalan, znači ok, kako bismo ovo možda mogli da napravimo. Ajde ovako, čisto ono neki standard. Sad sjedište. Ovo mi je jako zanimljivo, znači ne znam zašto, ali mislim da ono što bolje, to jeste da izgleda što bolje, naravno stavit ćemo najskuplje. Sad volan, kakav ćemo volan da stavimo. Ovaj što izgleda OP, mada ovaj ovo. Ne znam brate, znam i sam da dosta mi para ode na ova sranja, ali nema veze, ovaj to toliko nije jeli ni važno, mogli bismo ovdje kao taj neki mikrofon da stavimo, ono čisto radi fazona, Benis, joj nešto stavljati ništa, sad boja ovog, ajde nema veze, to ćemo poslije da napravimo, naravno ovo sve OP mora da izgleda i ovo ćemo poslije, to je to, ovo sam čekao brate. Ovo sam definitivno čekao, ok, evo ga, to je to, to je ono što sam i želio brate i zbog čega sam, ajde da kažemo, i jednostavno i kupio ovo auto, najviše, ok, sada ovdje možda ovi kao palmice neke ili ne, ili kosturske glave, pošto imamo i onu vješticu unutra, čisto ono jeli radi fazona, sad ne znam točno šta je ovo, ovaj, ali ne vezi, ajde i to ćemo najskuplje, pa kad ide nek ide, ali ok, naravno tu crne, ovaj, sad idemo ovo da vidimo, samo da vidimo koju ćemo boju i da li se uopšte može da mijenja boja, ok, može, samo sekunda, neću ništa pretjerano da radim, ajde stavit ćemo ovu black, čisto radi, ajde kažemo tog nekog fazona, u ovu definitivno moram da stavim, neću da ga prodam, brate, tek sam ga kupio. Gledaj ove gotivce, majke ti, da li da ovako prekrijem ovaj dio ili ne, neću da prekrivam, tako da tu jednostavno ništa neću da radim, turbo naravno, felne, koje ćemo felne brate, znači isto također moram da nađem neke prejake. Ovaj dolar nije loš, mada ne želim jednostavno, neću to sad da stavljam, ajde ovako ćemo, uzet ćemo ove Benis Originals, da vidimo tu šta nam ljudi nude, gdje su oni, ovi su isto jake, jeli, ali jednostavno ne želim za ovo auto, tako da ajde uzmemo ovaj neke lowriderski, ono baš pravi da se slažu uz ovo auto, mada ovaj dolar je jak brati, nešto me vuče da njeg uzmem, ali najvjerojatniji da hoću. Ok, uzet ćemo dolar, tako da idemo da obojimo i hukujut ćemo boju brate. Sad dok ja uskladim brate,
Čekaj. Dok ja sad uskladim boju sa autom, potrajeće malo, ali nema veze. Ok ljudi, kao što vidite, znači već smo sredili ovu mašinu, tako da ajde da izvedemo napolje da vidimo. Brate, znači ono po mene je fenomenalna, pogotovo što je, ajde kažemo, ovakav neki, što je skroz spuštena, brate, pogledajte vi, znači skroz je spuštena, brate, ono po meni auto izgleda previše OP, tako da ljudi, nadam se, to jeste vi pišite u komentarima vaše mišljenje, tako da eto, znači kao što sam i rekao, po meni jedan od najjačih, ajde kažemo, lowridera, pošto jeli, ne znam ni ja zašto, ali jednostavno ono, ajde da izađemo iz auta da vidimo ovako kako to samo izgleda. Kao što vidite, Vapid, znači ono, auto je fenomenalno. Iskreno koliko sam para evo potrošio, sad ću da vidim, znači dosta sam para potrošio na ovu auto. Iskreno, ukoliko nemate jeli para na bacanje, nemojte kupovati ovu auto, pošto realno jako puno para vam treba prije svega za ovu mašinu, tako da eto, i ovaj mi je majmun upravo udario ova novo auto, marš u pičku materinu. Sad ćemo malo i da ga zapalimo, čisto ono reda radi, mislim šta je uradio, malo je ali samo prosuo, tako da samo malo da se poigramo s njim, ajmo. Gori ti sine, odeš one u ovo svoje auto, nadam se da neće i ovo moje eksplodirat, neće, ja mislim. Tako da eto ljudi, ništa, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, da vidimo samo kako je unutra, pa naravno unutra je također OP, tako da eto, ništa ljudi, to... Pa šta uradi majmune jedan? Ma šta si to uradio? Pička ti materna. Ljudi, moram i njeg zapalit, ne bi ja htio, razumiješ, ali jednostavno tražio je tu. Ok, dođi mi vamo. Evo i tebi malo ono čisto reda radi. Ajmo goriti sinek, nisi ni ti normalan, jel tako, tako je. Ma šta hoćeš, budalo jedna. Marš odavde, ubit će me pička i materna, znači tek sam se ponovio, oni mene da ubijaju. I ako su gum koju probušti, morat ću ih upiti, međutim nisu. Ništa ljudi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali ostavite like i subscribe naravno u znak podrške, bližimo se brojci od 2000 subscribera, tako da ono šta da vam kažem ljudi, ništa, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Soneta.